Dobar dan, moje ime je Ivana Momčilović-Odobašić. Gledate Dan uživo, ovo su naše teme. Utopila se dva radnika na deponiji pepela termoelektrane Kolubara. Radi se o radnicima firme Agronom Kop, koji su radili na održavanju zelenih površina i saobraćajnice termoelektrane. Ekipa N1 na burnoj konstitutivnoj sednici Skupštine grada Čačka, nakon što je najstariji odbornik Vitomir Ćalović prekinuo sednicu, zamalo došlo do fizičkih sukoba među odbornicima. U dnevnoj analizi najvažnije događaje i vesti komentariše Stefan Simić, politikolog i odbornik u Skupštini grada. U temi dana sa narodnim poslanikom Aleksandrom Jovanovićem Ćutom o budućnosti ekoloških protesta i šta je pokazao poslednji. Da li ljudi ipak nisu spremni na mirnu građansku neposlušnost? U 92. godini umro Siniša Pavić, televizijski autor i scenarista brojnih kultnih domaćih serija Od vrućeg vetra, Boljeg života, Porodičnog blaga, preko filmova Tesna koža i Laf u srcu. Na početku idemo u Čačak, gde je 2,5 meseca posle lokalnih izbora za danas bila zakazana konstitutivna sednica novog saziva lokalne skupštine. Da li je i održana, zna naša Nataša Lazarević. Nataša, čačanska opozicija koja je posle izbora podnela desetine žalbi na rezultate, ocenjujući da su pokradeni, sada smatra da je i konstitutivna sednica zakazana nezakonito i ilegalno. Došlo je do koškanja. Pa upravo tako, to je dakle bilo negde u prepodnevnim satima, odmah nakon, da kažem, otvaranja ove prve konstitutivne sednice koje je zapravo to trebalo da bude, ali se nije desilo, dakle, verifikovanje mandata budućim odbornicima, s obzirom da, kao što si i rekla, odbornici opozicije, ali i predsedavajući ovom skupštinom, najstariji odbornik, Vitomir Ćalović, inače sa liste grupe građana Ivan Ćalović, je rekao da osnova za održavanje ove sednice nema, jer su brojni propusti koji nisu ispoštovani od samog pozivanja odbornika na ovu sednicu, dakle na vreme, do donošenja, dostavljanja materijala, ali i dnevnog reda koji je trebalo da danas bude promenjen. I to je jedan od zahteva koji su odbornici opozicije tražili od vladajuće većine, odnosno od Srpske napredne stranke sa svojim koalicijskim partnerima koji u ovom novom sazivu imaju većinu. Međutim, oni su to odbili, hteli su da se danas sednica ipak održi, ali je, dakle, predsedavajući rekao da osnova nema i prekinuo sednicu. Nakon što je on izašao iz sednice, bivši predsednik Skupštine grada, Igor Trifunović, hteo je da sedne na njegovu stolicu, na stolicu predsedavajućeg, ali su ga u tome sprečili odbornici opozicije i tada je došlo, maltene, do fizičkog incidenta. Pomeri se, bre! Ne guraš, nemoj da me guraš! I mene da guraš! Nemoj da me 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 guraš! Pomeri se, bre, idem do... Nemoj da me guraš! Nemoj da me guraš! Nemoj me gurati, kažem ti lepo, nemoj me gurati! Nemoj me gurati! Tra
Tražili su odbornici opozicije, kao i predsedavajući današnjim sednicom, da se održe konsultacije odborničkih grupa i da se zakaže novi termin sa svim ispoštovanim protokolima i statutom i poslovnikom Skupštine grada Čačka. Međutim, odbornici vladajuće većine su to odbili. A evo i šta su rekli, zašto i kako oni vide ovu današnju sednicu. S obzirom da smo mi još u svojstvu kandidata za odbornike, znači nije nam potvrđen mandat, s obzirom da odborničke grupe nisu oformljene, nemoguće je da predsjednik sazove neku pripremnu sednicu. I to se odnosi, znači zakonodavac koji je pisao zakon i službe koje su predlagale poslovnik o radu su imale na umu da se u redovnom sazivu, kada su redovne sednice Skupštine grada Čačka, to čini, a kada se zakazuje konstitutivna sednica, ostavljeno je sa pravo predsjedniku iz prethodnog saziva, kao i pravo najstarijem odborniku, ako predsjednik iz prethodnog saziva ne sazove sednicu. Ja sam svoje pravo iskoristio u skladu sa zakonom, i ne vidim da postoji bilo koja smetnja osim opstrukcije da se sednica nastavi i održi. Gospodin Igor Trifunović je rekao da te poslove sekretara koji nije došao može vršiti svaki činovnik iz ove opštine, što nije tačno, jer je sekretar izborno lice koga bira Skupština i koji ima veliku funkciju. Ta funkcija njegova ogleda se u radu verifikacionog odbora, što je složen posao, i ogleda se u radu izbora predsjednika Skupštine. Drugi razlog zbog čega je prekinuto jeste što je sačinjen i dnevni red suprotan samim aktiva Skupštine opštine. Dodate su pojedine stavke koje ne mogu biti dodate prema članu 6 pravilnika Skupštine. Dodata je stavka izbor verifikacionog odbora, što nikad nije bilo na konstituiriti sednici, i dodato je još izbor potpredsednika. To nije moguće. I još uvek odbornici jedne i druge strane već više od 3 sata sede u skupštinskoj sali, dakle nakon ovih incidenata koji su se dogodili negde oko 11 časova pre podne, odmah nakon početka pokušaja, početka ove konstitutivne sednice, da tako kažemo, oni su svi ostali ovde u sali i dakle sednica se ne održava, ali svi odbornici sede i prilično su onako, da kažemo, i nervozni i izmoreni, ali ono što smo mi uspeli da saznamo jeste da će ovde ostati do 18 časova, bar predstavnici opozicije, odnosno odbornici opozicionih lista, koliko je negdje predviđeno radno vreme Skupštine, odnosno zasedanje Skupštine. Vidjet ćemo nakon toga šta će se dešavati i šta će biti njihovi dalji koraci. Hvala puno, Nataša. Bila ova Nataša Lazarević, javila nam se iz Čačka. A dva radnika stradala su kada su se utopili u kanalu koji se nalazi u podnožju pepelišta termoelektrane Kolubara. EPS navodi da su u pitanju radnici firme Agronom Kop, koja je angažovana na održavanju zelenih površina i saobraćajnica u termoelektranama Kolubara. Prema trenutnim informacijama, tragedija se dogodila dok su angažovani radnici kosili travu uz kanal, navode u EPS-u, i tvrde da je ogranak tenta ispunio sve ugovorne obaveze iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Sindikat Sloga izrazio je danas žaljenje i ogorčenje zbog pogibije dvojice radnika. Kako je navela Sloga, radnici su prema izveštajima stradali dok su obavljali posao košenja trave u kanalu koji se nalazi u podnožju pepelišta termoelektrane, a Elektroprivreda Srbije tvrdi da su ispunjene sve ugovorne obaveze u vezi sa bezbednošću i zdravljem na radu. Ostaje nejasno kako su radnici završili na ovako opasnom području i sa kojom zaštitnom opremom su bili opremljeni, naglašeno je u saopštenju. Sloga je dodala da je
nesreća tragičan primer nemara poslodavaca koji svojoj opsesiji i profitom zanemaruju osnovne uslove zaštite na radu, što rezultira gubitkom ljudskih života. Kosovo litijuma, ako i to nije dovoljno, evo ponovo najava o povlačenju Aleksandra Vučića iz javnog života. Politika u Srbiji nema letnju pauzu. Ako tema nema, ona će se lako stvoriti u režimskim tabloidima. O svemu tome sa Stefanom Simićem, politikologom i zamenikom predsjednice odborničke grupe Zeleno-levog fronta i pokreta slobodnih građana u Skupštini Beograda. Gospodine Simiću, hvala puno što ste u danu uživo. Hvala vam na pozivu. Hoćemo li prvo da prokomentarišemo dešavanja na lokalu u Čačku? Evo vidimo, odbornici su i dalje u zgradi Skupštine opštine. Kažu da 18 časova tamo ostaju, ne pomeraju se. Čini mi se da je Srpska napredna stranka zaboravila kako imati opoziciju u tim lokalnim parlamentima i mene raduje da vidimo ovakve slike iz prostog razloga što više neće biti preskakanja ovako bitnih tema, ovako bitnih procedura. Ovo je nešto slično što smo mogli da vidimo i u Nišu. U Nišu su se isto odbornici opozicije pobunili, to je trajalo do duboku noć i ako ništa drugo, ako nisu pobedili, apsolutno Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije više neće moći da sprovodi onako brutalno kršenje svih mogućih procedura. Verovatno će se pratiti apsolutno sve što se dešava u toj skupštini. Više neće prolaziti ugovori onako kroz maglu, već će opozicione odbornici imati priliku da to kontrolišu, na kraju krajeva da obaveštavaju građane, da alarmiraju na to i to je njihov posao. Šta sa Beogradom? Znate šta, ova letnja pauza, dakle, nisu samo teme da ih tabloidi prosto konkurišu. Evo, ja sam u poslednjih dve nedelje, postoji mnogo tema koje građane muče, iako je letnje vreme, iako mnogi su na odmorima. Poslednjih dana sam se bavio dosta temom da naši sugrađani na Bežaniji u neformalnom naselju Antena su ostali bez krova nad glavom kada su njihove barake izgorele. Dakle, 7 porodica sa mnogo dece, preko 20 dece je ostalo na ulici, spavaju bukvalno na betonu, od toga jedno četvoronedeljno dete, beba. Dakle, dok mi razgovaramo u ovom studiju pod klimom, jedna beba spava u automobilu koji je limeni pod ovom temperaturom. Gradska vlast nije učinila apsolutno ništa ili vrlo malo. Ja sam bio i u razgovarao sa ljudima iz Sekretarijata za socijalnu zaštitu, bio sam u Skupštini grada, bio sam u opštini Novi Beograd. Svi govore da su radili sve ono što je u njihovoj nadležnosti, a ti ljudi i dalje nemaju rešen problem. Pisao sam mail Gradskoj čistoći koju moram da pohvalim, da mi je vrlo revnosno odgovorila, naravno prebacujući odgovornost da bi oni izašli na teren, da bi to smetlište koje je nastalo i garež nakon tog požara, da bi se očistilo, potreban je bager. Ja sam pisao da sa zahtevom da oni izađu sa bagerom i da to raščiste, međutim oni su to sad prebacili na komunalnu inspekciju. Pisao sam komunalnu inspekciji, ništa još nisam dobio kao odgovor. Juče sam bio kod tih ljudi, oni ne gube nadu. Jako mi je žao što se to dešava, pogotovo u našem gradu. Žao mi je što gradonačelnik Aleksandar Šapić nije našao za shodno da obiđe te ljude. Takođe imamo jedan problem sa terenom u Kumodržu 2 na opštini Voždovac, koji je apsolutno nebezbedan za decu. Ja sam tamo obišao, pošto je to inače naselje u kojem ja stanujem. Dakle, to su rupe od po pola metra deca. Imamo situaciju da jedno dete povredilo nogu, da roditelji ne smeju bukvalno da izađu i javno da kažu da je to dete povredilo nogu, zašto se plaši jer otac radi u jednom državnom preduzeću. Oni su mene obavijestili, zamolili da je krajnje vreme što su bili u pravu, da ja sada kao gradski odbornik pokrenem ovo pitanje. Bio sam u opštini Voždovac, pisao sam zahtev da se vidim sa predsjednicom opštine koja ima svakog utorka praktično otvorena vrata gde dolaze građani. I kako to izgleda? Dakle, vidimo kako pred kamerama izgledaju ta, da kažemo, otvorena vrata. Pa da, zanimljivo je kako to izgleda pred kamerama, na primjer, u Malom Zvorniku, a vrlo je drugačije kada tu nisu kamere. Dakle, ja sam se prijavio dan ranije, otišao sam tamo i moram da ispričam jednu komičnu situaciju građanima koji gledaju N1, a to je da jedna gospođa došla koja nije bila obučena prikladno za ulazak u instituciju, da obezbeđenje zamolilo da napusti objekat zato što nije prikladno obučena. Ona je došla da zakaže razgovor, na što ona rekla: ja sam aktivistkinja SNS-a i na štand dolazim zakupčena do grla. Eto, tako i mi zemlje živimo. Ali da li je ušla? Nije ušla. Naravno, obezbeđenje je ispratilo do izlaza, ali
To je ono kako oni razmišljaju u suštini. Dakle, oni smatraju da je opština u stvari neka ispostava SNS, oni ne shvataju da je opština u stvari mesto gde svi građani imaju prava da traže bilo šta, kakav god problem da imaju, ali da vam objasnim dalje situaciju. Dakle, zahvalio sam se predsednici opštine što me je primila. Dakle, sačekao sam da svi građani završe, ja sam došao na red poslednji. Unutra onako bilo koškanje, zato što ja smatram da oni i dalje ne razumeju da je posao nas odbornika da dolazimo da ukazujemo na probleme. I pokušavaju da, i opet i oni su pokušali da prebace odgovornost na druge institucije. Ali kao što je moja obaveza kao odbornik u Skupštini grada Beograda, da gledam šta su problemi, da sluškujem građane, da alarmiram javnost na te probleme i da predlažem rešenja. Isto tako to je posao i tamo nekih opštinskih činovnika, pa i predsednica opštine. Dakle, kao što ja vršim pritisak na nju, ona tako treba da vrši pritisak na ostale institucije za koje smatra da je to njihova nadležnost. Dogovor je danas su me, ja sam se ponovo prijavio za sledeći utorak kada idem na razgovor i dogovor je da će, danas su me pozvali ljubazno da mi kažu da je moj razgovor zakazan u 12:30 i da dođem, vidjet ćemo da li su pronašli neko rješenje. Dogovor je bio da će oni pogledati čija je to nadležnost, šta može da se uradi. I još jedna stvar, moram da pohvalim gradsku čistoću. Pisao sam im jer sam dobio pritužbe od građana u bloku 45 do bloka 70 u tom potezu gdje je Savski nasip, da su se osušile stabla, biljke i tako dalje zbog ovih vrućina i pitali su da li se uopšte navodnjava, tako da oni su već izašli na teren i odgovorili su mi na mail, tako da je to primjer dobre prakse. Da, ali su prošle nedelje već u školi 20. oktobar organizovali akciju upravo građani sami, odnosno roditelji sa njihovom decom, pa su zalivali zelene površine, što će uraditi i ovog vikenda, pa eto, dakle, eto malo građanskog aktivizma. Tako je, ali hoću da kažem, dakle, da je dobra vest za građane, da oni znaju da šta je u suštini posao gradskih odbornika. Ja pozivam sve vaše gledaoce da u bilo kom trenutku, pola dana, pola noći, meni mogu da pošalju poruku na bilo koju društvenu mrežu, kao i svim odbornicima Pokreta slobodnih građana i na lokalu i u gradskoj skupštini. I ja im javno evo dajem obećanje da ću ja sigurno sa svakim od njih razgovarati, videti šta je njihov problem, obratiti se odgovarajući instituciji. Ne mogu da obećam da ću svaki problem rešiti, ali moje posao na kraju krajeva, za to dobijam platu od građana Beograda, da svaki njihov problem detektujem i da se obratim instituciji da pokušamo da im to rešimo. Dobro. Kad smo kod građanskog aktivizma, dakle, pomenula sam primer, ali možda malo širi problem litijuma. Dakle, čuli smo da organizatori kažu da protesti nisu na pauzi, da će biti nastavljeni. Šta opozicija planira? Znate šta, mi smo pozivali na te proteste, dobili smo zahtev od organizatora da u principu opozicija treba da poziva ljude na taj protest, ali da ne treba da učestvuje. I Pokret slobodnih građana, jako predsednik gradskog odbora, mi smo to prihvatili. Jedino što mi u ovom trenutku možemo da izađemo u susret jeste da pozivamo naše članstvo, da pozivamo naše simpatizere, da izlaze na sve te proteste i kada imaju ovakvu vrstu problema, a kao što smo vidjeli, troje aktivista je bilo uhapšeno, pružamo svu, naravno, besplatnu pravnu pomoć i oni to svi znaju i sve što danas mi ćemo tu učiniti. Na kraju krajeva, sve što se dešava na ulici i kad čujemo koji su zahtjevi, mi to prenosimo u instituciju. Kako vam izgleda, kako komentarišete reakcije, odnosno, pa da, reakcije pravosudnih organa, tužiloštva u vezi sa, na primjer, ovim slučajem blokada pruta, odnosno pruga i vozača koji je upao u masu. Mi još ne znamo šta se desilo. Ne znamo ko je osoba koja je zgazila aktivista, ali znamo da je troje aktivista dobilo zatvor. Da. Po meni je ključno pitanje ko je sudio te ljude. Ja sad u ovom trenutku ne znam njegovo ime i prezime, ali za mene mislim da je ključno pitanje ko je sudio to. I zbog čega je to uradio. I ja znam, a mislim da je zna i taj sudija, da će jednog dana sigurno to pitanje doći na red. Zbog čega i na koji način je osudio troje aktivista odmah na zatvor, odmah su poslati na izdržavanje, a znamo, ne moram da objašnjam gledaocima N1 šta se sve dešava na ulici i kakvi se sve slučajevi dešavaju i ljudi odmah budu pušteni. Poznato ime sudije, već se o tome izveštavalo. Možda je važno i ko je tužilac u slučaju vozača koji je upao u masu, dakle nekoga ko bi trebalo Absolutno. Da pokrene. Ja znam iz prve ruke da policija zna ko je to lice i zna tablice. Mogu da vam dam to kao informaciju. Dakle, ja sam video broj tih tablica, policija apsolutno posjeduje. Dobro, ko je to lice? Ja ne znam kako se zove to lice, ali znam da policija zna. I znam da zna i broj tablica i koji automobil je učestvovao, to su svi videli, ali znam da znaju. Dakle,
tablici znaju koje lice. Dobro, da li je to lice privedeno? Je li bilo privedeno, ali imate informaciju? Tu informaciju nemam. Pošto ni mi je nismo dobili, to će biti... Verujem da nije, zato što mislim da bi to bilo u medijima, ali eto, znam da znaju. Da. Hajmo malo sada o ovim, najavila sam, tabloidnim izveštavanjima, odnosno spekulacijama, Vučićevim razgovorima sa svojim saborcima, opet najavljuje. Evo, ja sam danas googlovala, ukucala sam Vučić, povlačenje iz politike, prvi tekst na tu temu je iz 2008. godine. A to je ono, učušćivanje njegovih glasača. On prosto ima najveći kredibilitet u Srpskoj naprednoj stranci, ne znam ko je drugi, ali posle njega verovatno daleko, tako da on zbog to, on to radi zato što u ovom trenutku ovo je prvi put pitanje koje deli njegove glasače, zbog toga se na kraju krajeva i našao u malom. A šta očekuje od svojih stranačkih kolega, a šta očekuje od građana Srbije? Da kažu ne, ne idi, ostani, potreban si Srbiji? Pa mislim da ne. Mislim da ne očekuje to. Ne znam šta očekuje, ali mislim da je svesna svog rejtinga i da je to jedini način kako može sada da učvrsti biračko telo njegovo koje je sigurno uzdrmano ovom temom litijuma, jer po prvi put nemamo više na ulici samo glasača opozicije, već imamo i sigurno neke ljude koji su glasali za Srpsku naprednu stranku. I to je ono što smo videli na kraju krajeva, u Malom Zvorniku neki ljudi tamo nisu svi bili naručeni. Dakle, bio je neko koji je postavio neka nezgodna pitanja, ali glavna tema u stvari u Malom Zvorniku je ta da je 4 od 5 televizija sa nacionalnom frekvencijom to prenosilo. Dakle, cela medijska mašinerija se stavila u službu vladajuće stranke. Za kraj, još jedna tema koja je aktuelna ne samo danas, nego je ovih prethodnih dana. Kosovo, otvaranje mosta na Ibru. Znate šta? Vrlo je bitno da razjasnimo. Taj most je otvoren. On je pešački most. Ljudi prelaze peški sa severa i juga Mitrovice. To je više simboličko pitanje, ali ako su Srbi sa Kosova uznemireni zbog toga, mi smo isto onda uznemireni zbog njih, jer su oni jasno stavili do znanja da ne žele. Na kraju krajeva Evropska unija i Amerika su isto rekli da taj most ne treba da se otvori. Danas je Petar Stano izašao sa saopštenjem da Priština potencijalno može da izgubi sve svoje saborce za svoju nezavisnost, tako da mislim da zvanični Beograd treba da pruži svu moguću podršku Srbima sa Kosova da u njihovom nastojanju da se taj most ne otvori. Hvala puno, gospodine Simiću, na ovom razgovoru za N1. Vi gledate Dan uživo. Uskoro smo ponovo sa vama. Kratka pauza. U nastavku Dana uživo gledate... U temi dana sa narodnim poslanikom Aleksandrom Jovanovićem Ćutom u budućnosti ekoloških protesta i šta je pokazao ovaj poslednji. Da li ljudi ipak nisu spremni na mirnu građansku neposlušnost? Solar i vetar proizveli su više struje od uglja i gasa u prvih 6 meseci ove godine u Evropskoj uniji. Gde smo mi? Šta predviđa nova strategija razvoja energetike? Da li obrazujemo dovoljno stručnjaka za zelenu energiju? Pitamo profesorku Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, Jelenu Stojković-Tersić. I pred krajem emisije zagrevamo se pred sutrašnji koncert Eda Širena u Beogradu. Jedan od naših najplodotvornijih televizijskih autora, scenarista Siniša Pavić, preminuo je danas u 92. godini u Vlasotincu. Iza sebe je ostavio veliki broj scenarija za danas kultne i voljene televizijske serije i filmove. Po njegovom tekstu godinama je igrana i pozorišna predstava Poltron. Veljko iza Pavića ostaju mnogobrojni likovi i dijalozi koje će generacije gledalaca dugo pamtiti. Zašto je svijet televizijskih serija Siniše Pavića bio toliko zavoljiv? Pokušat ćemo to da saznamo ovog trenutka. Upravo smo zato i došli da porazgovaramo sa rediteljem Mihajlom Vukobratovićem. Režirao je nekoliko Pavićevih serija. Upravo jedna od njih se ponovo reprizira. To je Bela lađa i svakako karakteristični lik Srećka Šojića koji je već i tekako prisutan kod nas. Ali u stvari možda i pitanje za gospodina Vukobratovića u danu kada nas je napustio plodotvorni pisac i scenarista Siniša Pavić. Na prvi pogled kada smo gledali seriju Bela lađa, delovalo nam je to sve karikaturalno. Da. To je slučaj u stvari sa svim Sinišinim serijama, barem onim kojima sam ja radio.
Prosto ljudi, to gledalište, onako prvi sloj njegovih tekstova percipira. A njegov analitički duh, percepciju stvarnosti, anticipaciju događaja, kritički stav, analizu društva u kome živimo, svi mi, vide tek u drugom ili trećem gledanju. Nije ništa neobično to što se vama desilo. Ja to doživljavam vrlo često, da posle 5-6 godina mi dođu i kaže, evo bre čoveče, ja vam tvrdim jednu stvar. Poslednja serija koju smo radili, to je Junaci našeg doba. Jedna od glavnih tema je debeljina asfalta na putu. Vidjet ćete za 2-3 godine, 5, nadam se da će doći i to na dnevni red da se vidi. Vidi, kaže, vidi šta je čovjek napisao 20. godine, 19. To je u stvari jedan veliki kritičar i sagledalac našeg društva. Komedijski elementi koje on ubacuje unutra su na nekom Nušićevskom nivou. I danas kad čitate Nušića i gledate Sinišu Pavića, vi vidite dosta korespondencije tu u ta dva rukopisa. I ono što je po meni vrlo važno, to je da mi imamo čoveka, imali smo nažalost, pokojnije, koji je za nas gledao sve to i otvarao nam oči. Na svoj način, način na koji on ume to da radi i to tako perfektno da radi. Dakle, ja sam se nekoliko stotina epizoda sa njim radio, nekoliko hiljada glumaca je tu prošlo, nijedan nikada nije rekao ova rečenica ne može da se izgovori. E, upravo sam to hteo da vas pitam, kakva je bila ta neposredna saradnja? Da li je bilo intervencija od strane Siniše Pavića prilikom realizacije, prilikom snimanja i u ostalom vi ste radili i prvu u to vreme ozbiljnu porodičnu seriju Bolji život, što je, pretpostavljam, za to vreme, to je kraj 80-ih, bio veliki izazov. Pa ogroman izazov i ogromna loša reakcija javnosti. Moram reći da su prvih 10-12 nedelja bilo je apsolutno onako da dolazi do skidanja sa epizoda, sa emitovanja. Prosto on je bio čovjek koji je tako precizno radio da vi niste imali tu šta da radite. Ja inače mislim, smatram, nisam samo sa njim radio, ali najveći deo karijere sam upravo sa njim radio, pisac mora raditi da poštuje pisca. Mora poštuje pisca, jer pisac je bazični autor onoga što mi gledamo svi na televiziji. Dakle, tu postoji to međusobno uzajamno poštovanje. Znači, ja poštujem pisca, a pisac usmerava, vodi i komentariša ako mu se nešto ne dopada. Na sreću, nije bilo takvih slučajeva, ni s moje, ni s njegove strane. Vrlo smo se uvažavali, vrlo smo se poštovali i veoma smo dobro sarađivali. To znači, dakle, kada govorimo o, evo, imam i neko pitanje iz režije, ostavit ću im prostora za malo kasnije, samo da se vratim i kada govorimo o njegovoj preciznosti, je li ostavljao prostor za glumce da malo improvizuju? Vrlo malo, vrlo malo i to je sad ovako, znate, recimo, vi kažete, svi identifikuju Srećka Šojića sa Lanetom. Tamo sve što piše, napisao Siniša. Lanetova majstorska interpretacija toga je ono što je krasilo taj lik. Ali suštinu toga, svaka rečenica, to je sve napisao Siniša. Siniša, uz verovatno veliku pomoć svog najboljeg i najvećeg saradnika, najdugovečnijeg, to je Ljiljana. Ljiljana Pavić, koja je sa njim praktično od prvog dana radila i koja je, ja mislim, uveren sam, pre svega, ona najviše na gubitku u ovom trenutku, ne računam nas, ali sa druge strane i sin, naravno, Vladimir, ali ona je zaista osoba koja je puno doprinela da Pavić bude to što jeste. Da, inače, zanimljivo je, evo, koliko je prošlo od Boljeg života, te replike i danas žive u našem narodu. Vidite to, ali ne samo Boljeg života, imate i Porodično blago i ono naše što nekad beše i Belu lađu. Ja, evo, juče gledam neku, baš na vašoj televiziji, neku emisiju o sindikalnim protestima i sad ide transparent sa likom Srećka Šojića na početku. Znate,
Da, to je taj život, to je ono što smo u prvi mah pomislili da je zaista karikaturalno, a u stvari on je na neki način anticipirao, da kažemo, našu stvarnost. Vi ste radili, koliko znamo, i bolji život, radili ste porodično blago, stižu dolari, rekli smo i serija Bela lađa, Junaci našeg doba, to je zaista obiman posao. Da, nekoliko stotina epizoda, da, nekoliko stotina epizoda. Ali, ako smem da kažem, ništa danas nisam pametniji mnogo nego pre 15 godina, pa ih pročito jedan svoj mali prilog jednoj monografiji o Siniši, koji kaže ovako, Karo papir. Sve što sam ja video proteklih 20 i više godina da je Siniša napisao, bilo je baš tako. Hemijskom olovkom na starinskom karo papiru koji se danas jako teško pronalazi u zabitim ćoškovima knjižara i papirnica. Dok nas iz blještavih izloga mami šarenilo računara, skenera, printera, ribona, diskova, svega onog što iz naših ruku u potpunosti izbacilo pisanje rukom, ili ga svelo na puko potpisivanje, što sve dok se ne uvede elektronski potpis, je li tako? Karo papir se stidljivo smešta na najviše i najdalje police, dobija tek na ponovljeni zahtev i značajan i začuđen pogled prodavca. I zaista, ko danas uopšte iskoristi karo papir? E pa eto Siniša. On pažljivo preko tih kockica velikog formata već decenijama ispisuje hronike našeg vremena, tvrdoglavo ne odustajući od karoa, kao da nas upravo kroz tu mrežu i posmatra i smešta u svoje priče. Ne mogu da ne zaključim da upravo tako vidi svet u kome živimo. Da, dobro, preskočio jedan deo da bi skratio ovo, pa kaže sad ovako. Stoga se njegove sage o diplomcima, frizerima, porodicama, naslednicima, političarima tako jasno i nedvosmisleno čitaju u svakom vremenu, u svakojakim društvenim okolnostima. Stoga te sage trpe ispit vremena, ukusa kritičarskog suda. Stoga one traže široku i veliku broj epizoda. Čak i kada ih u prvom gledanju, čitanju, površno oko registruje tek kao laku svakodnevicu, priču ne može da izbegne da u drugom ili trećem ne počne da primećuje horizontale i vertikale linija karo papira, kako izviru na površinu slike, umrežavaju junake i daju jasan i čvrst okvir priča. Zbog svega toga iznetog apelujem na nadležne državne organe da ne dozvole prestanak proizvodnje karo papira. Treba nam Siniša ovakav kakav jeste, a on to ne bi bio bez karo papira. U to sam uveren. Gospodine Vukobratoviću, kada podvučete crtu, ako je zahvalno moje pitanje po vama, koja je najbolja serija rađena po tekstu Siniše Pavića? Jao, to je jako teško reći, moram da vam kažem. Zato što su... Ajte ovako. Pa ja negde mislim, ako bi se to tako moglo meriti uopšte, da je možda najupečatljivija ostala Bolji život. Ali ja mislim da je ipak Bela lađa kritički najoštrija prema sistemu, režimu i vremenu u kome živimo, koja je komentarisala tadašnju političku scenu, ali koju možemo apsolutno danas da prosto prekopiramo, da vidimo da je sve to isto. Hvala vam na ovom kraćem razgovoru i na ovom sećenju na, nažalost, danas preminulog velikog scenaristu, plodnog autora, i da kažemo gledalcima, ne samo da je bio poznat u žanru komedije, Siniša Pavić je pisao i tekstove, odnosno scenarija za televizijske drame. Sećamo se vremena Zlatnog doba televizije Beograd, Save Mrnka, kada su upravljene i te drame kao što je Čovek koji je bombardovao Beograd, Poslednji čin. Takođe, kada govorimo o Paviću, posetili smo i u najavi na predstavu Poltron, koja je 12 godina igrana u Beogradskom dramskom pozorištu, kasnije je snimljen i film. Toplo je u Beogradu i osjeća se kao da je vruć vetar. E, kad smo kod vrućeg vetra, mnogi od vas sigurno pamte da je ta serija takođe ostala u srcima ne samo naših gledalaca, prikazivana je u Mađarskoj, Čehoslovačkoj tadašnjoj, Bugarskoj, Rumuniji. Sigurno da bismo još mogli da govorimo o Siniši Paviću,
Mihajlo Vukobratović, reditelj koji je radio dosta televizijskih serija, odnosno režirao ih, bio je naš sagovornik. A ja ću sad biti slobodan da vas samo podsjetim da u ovom danu, 16. je avgust, kažem da kada je otišao Siniša Pavić, ovaj datum jeste i dan kada nas je pre tačno 40 godina, 16. augusta 1984. godine, napustio Duško Radović. To su majstori pisane reči, svako na svoj način. Pokušali smo, evo, na kratko da se setimo Pavića, ali ubeđen sam i verujem da svako od nas tako razmišlja. Kako vreme bude prolazilo, njegove serije upravo će biti još, čini mi se, snažnije, jer je zaista uspeo da pogodi, kako bi se to reklo, naš mentalitet i naše naravi. Hvala puno, Veljko. Bio je ovo Veljko Pajović. Mi nastavljamo dan uživo. Protesti zbog iskopavanja litijuma nisu na pauzi. Narodni će biti organizovani na više lokacija. Čeka se potez ekoloških organizacija, to kažu baš organizatori. Ne znam koliko su ljudi spremni na neke radikalnije vidove protesta, ali sam siguran da će brzo doći i taj trenutak kada shvate da vlast neće da udovolji njihovim zahtjevima, kažu u organizaciji Ne damo Jadar. Gost dan uživo je Jovanović Aleksandar Ćuta. Hvala puno, gospodine Jovanović, što ste gost. Hvala vam na pozivu. Ajmo sad, pre nego što počnemo ovim političkim temama, da vas pitam, i ovo jeste možda politika, u društvenom političkom životu, je li imamo više Srećka Šojića, Gige Moravaca, Šurdi, koga najviše prepoznajete oko vas? Zapravo Pavić nije pisao komedije, pisao je tragedije, isto kao i Nušić. Jer ovo što živimo, koliko god da su komični ovi likovi kojim se svaki dan pojavljuju, možemo početi od vlade Vučića, pa sve ovo što vodi ovu državu, kogod izgleda smešno, zapravo je tragično. A to se najbolje vidi po onome kako nam izgleda zemlja. Ako je tema ovde građanska neposlušnost, ja samo hoću da iskoristim priliku, ima jako veze sa vašom temom, da pozdravim ekipu koja se zove Sačujemo reke Prijepolja. Oni će 19. na preobraženje organizovati jednu protestnu vožnju kolima u Prijepolju. Skupit će se ispred lokalne džamije i skupit će se ispred pored manastira Mileševa. I Srbi i muslimani zajedno u odbrani svoje prirode i protiv Rio Tinta. E, to je ono u što ja verujem. Da bez ikakvih razlika, verskih, kakvih god, političkih, ovo je ono što se zove odbrana zemlje i prirode i osnovnih elemenata, vazduha, vode i zemlje, je nešto što može da okupi ljude. I zato verujem da će ovo leto, to jest i leto i jesen pogotovo, biti pakao za Rio Tinto. I sve one koji podržavaju projekat, ovo je ništa kad je u pitanju pobuna, ovo što smo gledali sad, uz sve probleme koje smo imali oko tih blokada, koje nisu baš srećno završile dole na onom slepom kolodvoru, da tako kažem, na Prokopu, postoji bolji način da se organizuju protesti, to jest blokade, jer nije isto protest i blokada, ali definitivno ta energija protiv ovog zločina nad prirodom i nad ljudima koji žive u Gornjim Nedeljicama je toliko moćna da Vučić možda da izigra mandraka i da obilazi Srbiju, on više trikova nema. On ne veruje više samom sebi, a Boga mi mu ne veruje ni policija koja treba da sprovodi to što se zove raseljavanje ljudi na silu, da hapsi ljude koji su protiv projekta, koliko god sad on to radio. Velika je pobuna i u policiji, a mislim da će imati priliku da se suoči i sa neposlušnošću svojih najbližih saradnika, jer niko nije lud da učestvuje u nečemu što gura Vučić. Prosto ja vidim to po pogledima ljudi, Vučevića, koji se jasno i izjašnja već da je protiv. Nisu svi srećni zbog toga što Vučić gura uporno nešto što se zove kopanje litijuma po cenu da nestanu ljudi iz Gornjih Nedeljica. E sada ja ipak moram da se vratim na početak ovog razgovora i da vas pitam. Srećko Šojić, Giga Moravac, Šurda. I Richard III. Koga vidite najviše? Koji lik vidite kad se okrenete, na primjer, u Skupštini oko sebe? Pa to jeste jedna galerija tragikomičnih likova. Osnovno pitanje je pitanje ljudskog dostojanstva. I sad, ono zbog čega je narod izašao na ulicu, ono zbog čega se zapravo ljudi bune, zapravo nisu ni taj Šolc, ni taj sporazum, ni ti svi ugovori, ni Rio Tinto, nego osnovno ljudsko dostojanstvo, kojeg Vučić uporno gazi svaki dan, evo, u Zvorniku. On misli da su ti ljudi budale.
On misli da smo svi mi blesi, pa da ne imamo da smo mi taoci jednog čoveka koji je nekakav privatan dil napravio sa Rio Tintom. I uporno nas tera da mi razmišljamo o tome. Dakle, to što je on okupio oko sebe, ja to uporno ponavljam, to nisu ljudi, to su robovi. Dobro. Koji će učiniti, pa nije dobro. Ako ste me pitali, ja ću sada završiti. Pa niste mi odgovorili Šurda, ali hajde da se ponovo ne vraćam po treći put na istu. Ima tamo Šurdi, pa to su sve, na šta liče ta njegova galerija likova? Normalno na likove iz Pavićevih drama. Ali to nije smešno, Ivana, to je tužno. Jer sve to na kraju, oni upravljaju našim životima, sve to na kraju se svede na to da imate narod na ulici koji je besan, narod na ulici koji svaki dan primi svoju dozu otrova, svaki građanin preko njegovih medija, informera i tako dalje. Imate jednu situaciju koja je neizdrživa. Imate košmar 12 godina Aleksandra Vučića i agoniju. Eto, to imamo. Kažete da je bilo i boljih načina da se organizuju protesti. Na što konkretno mislite? Pa konkretno mislim na pre dve godine kad su ti isti protesti protiv Rio Tinta organizovani tako što su bili se desili na desetine tačaka po Srbiji. Mislim da će se sad to ponoviti. Vidim da je Petković to najavio. Zapravo i protesti, snaga ovih protesta je u tome što su oni krenuli iznutra, iz Srbije, iz malih gradova. Ako imate jedan Bogatić koji pola Bogatića izađe na ulicu, pola, recimo, Kosjerića izađe na ulicu, pa se to sve slije u Beograd, mislim da treba organizovati na jedan sat za početak blokade na desetine mesta po Srbiji. Ukoliko se ne ispuni osnovni zahtev, onda to povećavati svake nedelje po sat vremena. Mislim da je to čuvanje energije koje je jako bitno kad su ovakvi protesti u pitanju i to je nešto što će na kraju dovesti do istog onog rezultata kao i pre dve godine, to je da Vučić nema kud. Samo je on, on sad će sam na kraju. Samo je on i u njegovoj glavi taj projekat, tako da od tog projekta sigurno neće biti ništa na ovaj ili na onaj način, bez obzira što iza njega stoji, vidim sad ova Nemačka, kako se zove, ministarka, ne znam čega. Sekretarka, da. Sekretarka. Sad se i ona našla pametna da po ko zna koji put lansira ideju da je dobro da se ovde kopa, ali da ne kopaju Kinezi. Ona treba prvo da zna da se taj litijum nalazi na srpskoj zemlji i da je taj litijum vlasništvo građana Republike Srbije, isto koji zlato, isto koji vode i svi naši prirodni resursi. Kad to budu shvatili, onda možemo da razgovaramo o bilo čemu, samo da znaju da tog rudnika neće biti jer se pitaju građani Srbije. Nikako ona, niti bilo koji Šolc, ne znam koji, vidim da se i NATO zainteresovao za to. Aman ljudi, cela Evropa se navalila na Gornje Nedeljice zbog čega? Ko da će da propadne svet bez 1% svetskih rezerva litijuma koje se nalaze dole ispod doline Jadra. Kako vam izgledalo ovo u Malom Zvorniku? Razgovor predsjednika sa građanima. Kako ste razumeli njihove probleme? Jedan tragičan cirkus. Eto, to bi Pavić sigurno, to je Pavić već opisao. Mislim, imamo Boga u kariranom sakovu koji ide po Srbiji i rešava sve. Ono što je dobro jeste da litijum praktično tema u svakoj kući u Srbiji. Svaki građan Srbije zna za Rio Tinto i zna za litijum. I kad imate informisane građane, oni imaju mogućnost da formiraju svoj odnos i stav prema nekoj temi i onda mogu da skupe i hrabrost i odatle energije da izađu na ulicu. Izašli bi i za druge teme samo kad bi imali dovoljno informacija. Znači, narod bi bio na ulici i po pitanju zdravstva i školstva i svega. A da li bi bio građanski neposlušan? Građanska neposlušnost je lična stvar svakog od nas. Dakle, vi ste 90. godine imali građanski bunt tako što su svi fakulteti bili zaključani jer su profesori 90. vodili studentske pobune. Glumci su prekidali predstave, ljudi su štajkovali su i ovi rudari u Kolubari i tako se završila vladavina Slobodana Miloševića. Sad ja ne mogu... Zašto to nije sada, ako je vaš posao, da skinete vlast sa vlasti? Šta mislite, zašto, da li građani razumeju da jedan od oruđa može da bude ta građanska neposlušnost? Zato što mislim da mi nismo isti oni ljudi iz 90-ih. Da smo mi za ovih 30 godina promenili neke svoje osobine, da ovo jako dugo traje, ovo mrcvarenje, stalne promene koje nikako da se dese, nagomile prosutih nada, energija od 5. oktobra i svega, da bi na kraju isti ljudi koji su i tad vladali, bili i danas na čelu ove zemlje, ljudi su se nekako i malo i umorili, od toga ne malo, nego prosto u međuvremenu su odrasle neke druge generacije. Ali nisu izgledali umorno kada ste bili na protestu. Dakle, veliki broj ljudi koji se okupilo šarenolikih i interesovanja i političkih orijentacija. Dakle, bio je kapacitet veliki. Nije sporno što ljudi imaju motiv da dođu. Nije sporno. Ali mislim, na mlade ljude
zašto nema, ba nek je bilo, ali zašto nema studentskog bunta, na primjer? Zašto na fakultetima nema pobune, kao 90-ih? Zato što su među vremenom stasle neke nove generacije koje nemaju iskustva kad smo mi bili mladi u onoj zemlji u kojoj smo živjeli, gde nije bilo ovako kriminala, gde je bilo nezamislivo da nekakav kum trpa reke u cevi, da gazi kola. Pa nisam sigurno da je bilo to nezamislivo. Dakle, imali smo i takve situacije i 90-ih. Ne 90-ih, pre 90-ih, govorim za period pre toga. U zemlji gde je bilo dovoljno za sve, gde ljudi nisu grabili samo sebi, a ove druge ostali bez ičega. Sad bez vode, sad je došlo do tih ostali bez vode, bez zemlje i bez vazduha. Daleko su goljene deljice i selo i njiva od Dedinja, na koji su se zabili svi, počeo od premijerke, pa njegovih kumova, bivših predsednika i svih onih koji su zgrnuli sebi neviđenu lovu u džep, da bi narod na kraju ostavljali bez vode i dovodili im Rio Tinto. Na kraju smo došli dotle da srpskog seljaka neko proteruje sa njegove njive. To nikad nismo imali, to se nikad neće ni desiti. Desit će se opšta pobuda. Pobuna Rio Tinto čeka pakao u septembru. Samo toliko mogu da im poručim. U septembru. Dakle, je li razgovarate na nivou opozicije u vezi sa tim? Pošto sada vidimo da su ekolozi, ekološke organizacije, a ne stranke na čelu ovog protesta. Da li vi imate neku komunikaciju sa ostalim opozicijalnim partijama? Litijum je tema svakodnevna. Ja ne vidim da se priča o bilo čemu drugom. Ne litijum, nego način na koji ćete da se izborite za ono što želite, da se ne kopa litijum. Većina ljudi koji su u politici sad su došli sa ulica upravo iz ekoloških protesta. Ako pogledate, evo, ekološki ustanak koji nije ni stranka, nego i dalje pokret, došao je baš sa ulice iz ekoloških protesta u Skupštinu. To isto važi i za Savu Manojlovića. To isto važi i za... Se čujete sa Savom Manojlovićem? Naravno, da, i viđamo. I čestitam u rođenje sina. Postaje tata. Tako da imam još jednog malog Savu koji će sigurno nastaviti tatinim putem. Svi smo mi došli sa ulice, praktično. Iz nekih protesta u politiku. I nama je to u krvi. To nije strano. Samo malo bolje organizacije, malo više koordinacije. Nije ovo ničije. Ovo je stvar zajednička i to... Da. Evo, da pozovem, ja bih volio da se desi recimo jedan zbor svih nas i političkih stranaka i nevladinog sektora. Jel predlažu to ekološke organizacije ili ne? Da dođemo u Gornje Nedeljice i da se dogovorimo kakav je plan kad je u pitanju taj front odbrana, proterivanje Rio Tinta iz Srbije, što je krajnji cilj, da se dogovorimo kakav je plan tehničko-taktički, da izađemo pred građanje i kažemo, ljudi, mi smo se dogovorili, mi plan imamo. Ne moramo ga saopštavati skroz do kraja, jer ima tu neke stvari koje Vučićevi ovo ne treba da znaju, ali da ljudi vide da smo se mi dogovorili i da smo zajedni. Je li ima neke inicijative na tu temu? Naravno, ja pozivam stalo na to i mislim da to mora se desiti. Tako su uspjeli protesti protiv malih hidroelektrana na Staroj planini, tako su uspjeli protesti i ovi koji su bili pre dve godine. Tako će uspjeti svaki protest. Oko ovoga ne smemo se delimo. Znači, svako ko misli da ovo je njegova lična stvar i ko gura svoju priču ovde, taj nije poželjan. Što se mene tiče, to mora bude apsolutno zajednička stvar. Kako komentarišete to da još ne znamo identitet vozača koji je kolima krenuo na demonstrante u noći blokade? Da li je to nešto što je trebalo urgentno? Ne znamo ga mi, ali ga zna Ivica Dačić. Znači, postoji snimci, postoji registarski broj tablica, ali što bi taj bio priveden pravdi i zakonu kad u ovoj zemlji gaziti ljude kolima i građane kolima zapravo ne znači nikakvu kaznu. I imamo primere sina Željka Mitrovića, imamo primere njegovog kuma Nikole Petrovića koje su kažnjeni s minimalnim kaznama. Zapravo mi imamo teški kriminal ovde koji nije sankcionisan sve dok je Dačić na mestu ministra policije. Ovde neće biti ni pravde ni zakona. Da ovde ima pravde i zakona, Ivica bi bio u Marici odavno. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, na ovom gostovanju u Danu uživo. A vi ostanite uz našu emisiju. Uskoro smo ponovo sa vama. Ponovo smo u Danu uživo. Solar i vetar proizveli su više struje od uglja i gasa u prvih 6 meseci ove godine u EU. A kako mi stojimo sa energijom iz obnovljivih izvora, šta predviđa nova strategija razvoja energetike, da li uopšte obrazujemo dovoljno stručnjaka za zelenu energiju? Ovo pitamo profesorku Elektrotehničkog fakulteta Jelenu Stojković-Terzić. Dobar dan i hvala puno što ste došli u studio N1.
Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, je li možemo da konkurišemo, da li smo konkurentni uopšte na tržištu u regionu kada je reč o obnovljivim izvorima energije? Pa, konkretno prema podacima Međunarodne agencije za obnovljive izvore energije RENE, u Srbiji u 2023. godini imalo 137 megavata instalirano u solarima i 511 megavata instalirano u vetru. E sad, ja verujem da ovi podaci ništa ne znače. Evo, uporedit ću sa susedima. Konkretno, Hrvatska, eto, ona nam je tu jako bliska, koja je manja po teritoriji. Oni imaju više od 3 puta instalirano kapaciteta u solarima, a Slovenija čak 8 puta. Što se tiče vetra, tu bolje stojimo u odnosu na susede. Jedino, možda Rumunija, eto, ima više kapaciteta. Oni imaju 3 gigavata, 6 puta više od nas. Tako da to je što se tiče regiona. Što se tiče Evrope, bojim se da tu nismo baš konkurentni. Evo, Nemačka koja je na začetnici energetske tranzicije, ona ima 80 gigavata u solarima. A Holandija, koja nama baš i nije možda sinonim za najsunčaniju zemlju, ima najveći broj instaliranih solarnih panela po glavi stanovnika. Španija ima 30 gigavata u vetru. To su sve jako velike brojke i jako teško dostižne. Da. To onda znači da puno govorimo o toj zelenoj tranziciji, a malo radimo, ali tako? Pa možda se stiče takav utisak, mada ja mislim da stvari idu na bolje. Konkretno ova dva strateška dokumenta koje su integrisani nacionalni energetski klimatski plan koji je usvojen u julu ove godine i sada nacrt strategije energetike za Republiku Srbiju, to su dva bitna dokumenta koje nam, što se tiče energetske tranzicije, daju neki cilj. A cilj je da 2050. godine budemo totalno dekarbonizovani, da budemo CO2 neutralni, klimatski neutralni. To je moguće, to je za 26 godina. Ne, ali tako, da, 26. Da, 26 godina u domenu energetike je kratak period. Ali ja verujem da jeste ovo ambiciozan cilj, ali da može da se dostigne. Međutim, mi dosta pričamo o tim kapacitetima, o tim megavatima, gigavatima instalisane snage, a verujem da fokus treba da bude na njihovoj integraciji obnovljivih, jer, da kažem, glavni izazov ili prepreka za njih jeste što su oni neupravljivi i energiju imamo kada sunce sije, odnosno vetar duva. Kada ih nema, onda nemamo energiju. Tako da treba dosta ulaganja u infrastrukturu, u mrežu koja će te sve gigavate, gigava časove da prihvati. I ne samo u mrežu i modernizaciju mreže, već i u kapacitete za balansiranje, odnosno za fleksibilnost, elemente za skladištenje. Da li su to reverzibilne hidroelektrane kao što je Bistrica, kao što je Đerdap 3, ili su to baterije ili neka toplotna skladišta, to je, da kažem, jako bitan korak u integraciji obnovljivih izvora. Ili imamo dovoljno vetra i sunca za takvo nešto u Srbiji? Što se tiče potencijala, mislim da tu nemamo problem. Međutim, to što imamo potencijal, to ništa ne govori koliko ne znamo što da radimo sa tim potencijalom. Ja često volim da pravim poređenje da imati potencijal za solar i vetar i slično kao da imamo talentovan sportski tim, ali bez odgovarajuće strategije i odgovarajućeg selektora koji zna šta da radi sa tim timom i sa njihovim talentima, mi nemamo nešto. Skoro kao fudbal, jel da? Da. Govorili ste nešto o ovim rokovima. Je li moguće da ta, upravo ova strategija razvoja kaže da svaki drugi proizvedeni megavat sat do kraja ove decenije bude iz zelene energije? Je li to ambiciozno isto? Pa, jeste, ali dostižno. Dostižno. Mi imamo potencijal u hidroenergiji koji je isto obnovljivi izvor. Tako da do 2030. trebalo bi jednih 45% ukupne električne energije da dolazi iz obnovljivih izvora, što uključuje i hidro, i solar, i vetar. A koliko možda građani naši su edukovani ili žele da, na primjer, na svojim krovovima imaju neke solarne panele, na primjer, oni privatno, lično, ili kako na to gledate? Ima li tu interesovanje naših ljudi? Znaju li čemu služe solarni paneli i kako bi mogli da im olakšaju i učine jeftinijim život? Mislim da se svest građana poboljšava,
ali da smo i dalje daleko od svesti koje imaju ljudi, recimo, u zapadnoj Evropi. Konkretno za status kupac proizvođač, to su ljudi koji na svojim, eto, najprostije kolege će mi oprostiti što ne govorim baš tehničkim jezikom, koji na svojim krovovima imaju solarne panele, tako da mogu da i proizvode električnu energiju i da troše. Ono što smo videli da je, eto, za u prvih dve godine instalisani kapacitet 50 MW, što je jako malo. I ja verujem da ljudi nisu toliko voljni da investiraju u solarne panele na svojim krovovima zato što im je povrat investicije jako dug. Zbog niske cene električne energije, da bi se investicija u solarne panele isplatila, treba da prođe 10-12 godina, što je ipak značajan period. Mm-hmm. Koliko otprilike, li imate ikakvu zamisao o tome koliko takvih domaćinstava ima u Srbiji? Ja verujem da ima par hiljada. Zvanična statistika, to se non stop ažurira na sajtu distribucije. Ja verujem da je tako bilo kod 3000, možda sad više, to ste stalno... Skoro pa zanemarljivo, da. Šta su najveći izazovi u Srbiji kada je reč o toj zelenoj tranziciji? Pa znate kako, mi dosta tu inženjeri energetsku tranziciju posmatramo kao tehnološki izazov. Međutim, to nije samo tehnološki izazov, to je i politički, regulatorni, ekonomski i na kraju društveni izazov. Što se tiče tehnoloških izazova, to je naravno integracija obnovljivih, ulaganje u infrastrukturu, u mrežu, zatim u te kapacitete za skladištenje energije, modernizaciju mreže, automatizaciju. Tu imamo dosta posla. Sa druge strane, finansijski gledano, ekonomski gledano, energetska tranzicija košta i to neko mora da plati. I pitanje je ko će to da plati i odakle da se nabavi taj novac koji je potreban za sve te investicije. Ono što je iskustvo drugih zemalja pokazalo jeste da taj trošak na kraju spadne na krajnje korisnike, na domaćinstva i na industriju. Tako da će sigurno tako biti i kod nas u nekoj formi. Da, jel mogu li ove klimatske promjene da budu prednost? Žalimo se na vrućine, žalimo se na loše zime, ali da li mogu da budu prednost u toj energetskoj tranziciji? Svakako, zato što pomoću njih može da se podigne svest ljudi o klimatskim promenama. Ja verujem da mnogi ljudi, iako istraživanja pokazuju da su klimatske promene postoje i da se zemlja zagreva i da nije samo problem to zagrevanje zemlje, već je veliki problem i veliki broj ovih ekstremnih temperatura i ekstremnih nepogoda, koje su sve češće nego ranije. Sa takvim dešavanjima ljudi postaju više svesni i više veruju u sva ta mnogobrojna istraživanja koje pokazuju da klimatske promene postoje. Energetika kao oblast doprinosi preko 70% u emisiji CO2, koji je jedan od glavnih uzročnika, da kažemo, klimatskih promena. Tako da sa ovim većim temperaturama ja verujem da ljudi postaju svesniji. I samim tim, pošto energetska tranzicija je tranzicija društva, pre svega, to može da koristi zato što svim treba da budemo deo rešenja. Da. Projekat Sunrise na ETF-u je pokrenut. O čemu se radi? Projekat Sunrise je deo Horizon inicijative. I ima za cilj da poveća kapacitete za istraživanje u Srbiji vezano za zelenu energiju i vezano za energetsku tranziciju. To je projekat koji traje 3 godine. Mi smo trenutno na polovini projekta. Elektrotehnički fakultet vodi taj projekat. Vrednost je 1,4 miliona evra. Od toga je preko 500 000 namenjeno fakultetu. I projekat se razvija sa prestižnim univerzitetima iz Holandije i Španije. Konkretno, taj projekat predviđa da se instalira laboratorija za simulacije u realnom vremenu i neću dalje pričati. Bitno je da je ta laboratorija jako korisna za naše istraživanja. Dobro, objasnite kako izgleda ta laboratorija. Da. Vrlo zanimljivo zvuči. Da, ona omogućava da mi naše istraživanja ne simuliramo samo u kompjuterskom okruženju, već možemo da koristimo konkretno infrastrukturu, konkretan hardware i sve te algoritme koje razvijemo, sve te kontrolne upravljačke algoritme možemo da testiramo baš tamo.
ne moramo da testiramo na konkretnom primjeru. Recimo, ukoliko razvijamo neki upravljački algoritam za vetroelektranu, sada ne moramo da to baš na vetroelektrani simuliramo, na konkretnom u polju. Ne moramo da bude to kompjuterska simulacija, zato što nije precizna, već možemo imati samo taj jedan deo kontroler koji se simulira u realnom vremenu i rezultati su mnogo precizniji nego što su to rezultati koje imamo kada imamo samo... I sad u ovome o čemu pričam, uživaju teoretičari zavere. Neko tamo simulira vreme i može da simulira kako to sve... I, dakle, kako se sprovodi dalje taj projekat? Pored toga što imamo novu laboratoriju, jako veliki fokus je na obuci istraživača, jer neko treba tu laboratoriju da koristi. Tako da mi koristimo znanja naših partnera. Holandija i Španija su zemlje koje su u igru energetske tranzicije ušle mnogo pre nas i na tom putu su uradile dosta, ali su uradili i neke greške. I naša prednost je što ne moramo da ponavljamo greške tih pionira, već možemo da učimo na njihovim greškama i da ono što je korisno implementiramo, ono što je manje korisno da zaobiđem. Da. Ima li, evo za kraj da vas pitam, dovoljno naših stručnjaka, odnosno dovoljno studenata koji će nastaviti dalje, ne samo sa energetskom tranzicijom, nego sa svim ovim, čemu se uči na elektrotehničkom fakultetu? Ono što mi vidimo na energetici, zadnjih dve godine beleži se blagi porast zainteresovanih za energetikom, što je direktna posledica trenutne situacije. Ono što mi isto vidimo jeste da naši studenti koji završe energetiku nađu odmah posao i da generalno imamo deficit inženjera. Međutim, deficit nije samo inženjera koji se bave energetikom, zelenim tehnologijama, energetskom tranzicijom, već i drugih struka, kako tehničkih, tako i netehničkih. Tehnički, konkretno, tehničari koji treba da instaliraju solarne panele, koji treba da održavaju odgovarajuću opremu, tu isto vidimo jako veliki deficit. Činjenica je da obrazovne institucije imaju jako veliku odgovornost da prilagode svoje programe za konkretno dešavanje u energetici, za energetiku koja će se oslanjati dominantno na obnovljive izvore energije i da to znanje predaju inženjerima koji će sa fakulteta izaći. Da. Hvala vam puno što ste bili gošća N1 i Dana uživo. Hvala vama. Požar koji se 14. augusta ponovo rasplamsao na deponiji Tancoš nadomak Beočina zahvatio je površinu od oko 200 ari i lokalizovan je isti dan u 19.10, navodi iz Ministarstva unutrašnjih poslova za N1. Reporterka N1 Lea Apro razgovarala je sa meštarinom naselja Šakotinac, koji je prvo stigao na lice mesta kada se u sredu ponovo rasplamsala deponija kod Beočina. Deponija Tancoš nadomak Beočina neprestano tinja i gori već 5 meseci. 14. avgusta se ponovo rasplamsala, a na lice mesta je stigao meštanin i poljoprivrednik naselja Šakotinac koji se nalazi u blizini deponije Aleksandar Baluban. Sa njime razgovaram upravo o tome šta je video kada je stigao na lice mesta. Gospodine Baluban, hvala vam što govorite za televiziju N1. Šta ste zatekli kada ste stigli ovde? Kada smo stigli oko nešto pre 3 časa, zatekli smo na samom vrhu, na površini deponije, veliku vatru koja se širila, vetar, visoke temperature i jednostavno loši uslovi su doprinuli tome da se ona rasplamsa. Mi smo odmah zvali 193, moj otac je zvao 192 Novi Sad. Dobili smo informaciju da je 193 Beočinska vatrogasna jedinica na putu kao ovamo i oni su ubrzo došli i oni su odreagovali i trudili su se ljudi i odradili su izuzetan posao, spasili su nam naselje. Bio je jedan čovek koji je stvarno vodio tu jedinicu kako treba i koji je imao ogromnu odgovornost i zabrinutost ka nama, građanima i ka naselju. Uvideo je kakva je situacija. On se žrtvovao. Nekoliko puta imao teške zdravstvene probleme,
padao je dole, padao je u nesvest, mi smo mu pomagali, donosili vodu, polivali su ga vodom. I on se oblačio nazad i odlazio nazad u požar, kao što je rekao, da bude sa svojim ljudima. Nije hteo da dopusti njegovi ljudi da budu sami. Ja njega, iskreno ne znam, neko drugi ili ako možete, predložite ga za medalju. Jer je čoveku neverovatne stvari uradio. Vi imate ovde preko puta vaše imanje, bavite se organskom proizvodnjom. Kako je živeti i raditi na domak goruće deponije? Veoma otežano. Vidite, tokom leta, ukoliko želite da se bavite teškim fizičkim radom, ne možete tako jednostavno da udišete zagađen vazduh i da obavljate poljoprivredne poslove. Ja se isključivo pokušavam baviti poljoprivrednom proizvodnjom po organskim metodama, ali mi je to, kao što vidite i sami, veoma otežano i sada je nastupila prilična šteta. Vi ste se u nekoliko navrata obraćali nadležnima. Kakav ste odgovor dobili? Odgovor dosta dugo vremena nisam dobio, iako sam se obratio mesecima ranije. Primljen sam 13. avgusta. Tako da, stvarno, neodgovornost i nesposobnost nemaju granice. I narod polako, ali sigurno, gubi volju ka takvim organima, nadležnim organima koji nam jednostavno ne ulivaju nadu. Sad upravo dok razgovaramo, vidimo i kamion koji prolazi, koji je doneo zemlju da bi uspeo da ugasi ovu vatru. Rekli ste nadležni ne reaguju, ali s druge strane sad vidimo, ovde imamo akciju. Ko sve učestvuje trenutno u gašenju požara? Ja sam bio oduševljen kad sam relativno nedavno, u trenutku kad ste mi vi javili da dolazite, dobio poziv da će Lafarge, Beočin i Karin Komerc i građani u kombinaciji početi da rešavaju ovaj problem. Kad sam pričao sa inspektorima koji bi trebali da su zaduženi za situaciju, oni su mi rekli da nije isključeno to bude 3, 5 ili više godina. A smatram da je to predugačak period zato što postoje otežani uslovi, ljudi se truju od ovog dima i to konstantno traje. I poljoprivreda je otežana, hrana se teže proizvodi. Ne može da istrpi taj period. Potrebna je hitna intervencija. Hvala vam, gospodine Baluban, što ste govorili za televiziju N1. Hvala vama što ste došli i istrpeli ove uslove. Čuli ste poljoprivrednika i meštanina mesta Šakotinac Aleksandra Balubana, koji je bio prvi na licu mesta kada se deponija Tancoš ponovo rasplamsala 14. avgusta. Sa njime sam razgovarala o svim mogućim problemima koji im se dešavaju ovde nadomak deponije koja od marta gori. Lea Apro, N1, Šakotinac. Ed Sheeran na Ušću za vikend, a večeras u centru Beograda. Svojevrsno zagrevanje i druženje obožavalaca ovog britanskog muzičara. Druženje bi trebalo da počne u 18 časova. Na terazijama je naš Veljko Pajović. Veljko, kakva je atmosfera? Kako se Sheeranovi fanovi zabavljaju? I šta im je sve organizator koncerta pripremio? Sve ćemo to sad, Ivana, da saznamo. Na kraju krajeva ovde se stvara prava gužva na terazijama broj 35 u maskom, odnosno prodavnici ili storu, da kažemo. To što će potvrditi Uroš Milovanović iz maskoma. Uroše, konkretno šta se događa, šta planirate u vremenu od 6 do 8? Druženje samo što nije počelo, za sada veliki broj obožavalaca Eda Sheerana. Pa, došli su, već se stvara gužva, kao što si rekao. Dobar dan svima. Mislim da je ovo jedina manifestacija u susret velikom koncertu koji stvarno publika očekuje sa velikim nestrpljenjem, mogu slobodno reći, čitavu deceniju, koliko je Sheeran u tom nekom i smislu uspeha i popularnosti prisutan na globalnoj sceni, tako da on dolazi prvi put u Srbiju, a to je razlog da u celu priču oko promovisanja njegovih pesama, njegovih izdanja, njega kao izvođača, napravimo i mi jedan korak dalje kao ekskluzivni saradnici i partneri Warner Music Grupe, čiji je
Ed Sheeran potpisnik, da nekako publici u Beogradu još više približimo njegovu muziku i njega kao izvođača, što u principu nije previše zahtevan zadatak, zato što on ovde od uvek ima veliku fan bazu i pouzdano znam, pošto smo radili neke akcije prethodnih godina, vodili smo neke njegove fanove u koncerte u Beču, Mađarsku i čak i na Alpe, da zaista ima veliki broj slušalaca i publike koji ga vole, što i ovaj naš mali skup koji prerasto jedan veliki potvrđuje. Mi ćemo danas prirediti druženje uz Edovu muziku. Imamo posebnog gosta, jednog momka koji svira pesme Eda Sheerana na gitari koji je Ed Sheeran napravio model i koja je custom made za njega i postoji jedan čitav lanac gitara koje on koristi i momak Filip iz Novog Sada će svirati njegove pesme, organizovat ćemo jedan kviz, delit ćemo ploče. To je zanimljivo kad kažeš ploče, ovde zaista ima dosta ploča. Samo da kažem i da podsjetimo, koncert je sutra u 8 uveče na Ušću, a kapije se otvaraju u 5 popodne. Kapije će biti otvorene u 5 popodne i mislim da je potrebno doći malo ranije i zauzeti svoje dobro mesto. I u tom smeru smo zajedno sa našim partnerima iz Warnera, odnosno iz Atlantic UK, omogućili da dvoje srećnika sutra upoznaju Eda Sheerana neposredno pred koncert. Tako da... To će biti neko od ovde večeras prisutni? Ne, mnogi misle da će... Neće on doći ovde, nego... Ali pazi, možda bi je došao da ga slučajno nije poznala Taylor Swift da bude njen specijalni gost juče na koncertu na Wembleyu. Tako da on mora da ostane u Londonu. Ne znamo da li će doći sutra, ne znamo gde će se kretati po gradu kada bude došao, ali znamo sigurno kogod prati njegove mreže pouzdano zna da on voli da iznenadi i sebe i žitelje grada u kom gostuje, jer se pojavi neočekivano na nekim mestima. Tako da od sutra pa nadalje možete očekivati svašta. Ali najbolje da se prvo obezbedite dobrom muzikom, jer smo u sklopu cele priče vezane za Eda Sheerana i promovisanje njegove muzike organizovali jednu slatku malu akciju sa nekim popustima koje traju do 23. augusta, tako da posetite Maskom Store i na vreme se spremite, imate još malo vremena do sutra. Dobro, kad kažemo te neki mali kviz, šta će biti tu od nagrada, eventualno bar nešto da nagovestimo? Osmislili smo da to bude forma pogađanja pesama sa kog albuma. Izvojili smo jednu količinu diskova i ploča, pa najuspešniji i pobednici će osvojiti disk ili ploču, u zavisnosti koliko nakon igre znanja i budu imali sreće sa izvlačenjem papirića na kojima piše da li je disk ili ploča. Uroče, ja ne znam da li si ti danas čuo informaciju da je u stvari Ed Sheeran na svom Instagram profilu objavio informaciju da je kupio neki manji paket akcija svog omiljenog fudbalskog kluba Ipswich. I sad pazi šta može da se dogodi. Da počinje danas Premier Liga, sutra u prvom kolu Ipswich, čiji je fan Ed Sheeran je domaćin Liverpoolu u 13.30, po našem vremenu to je 14.30. Možda će gledati utakmicu, pa stiže. Pa sigurno da hoće, pa verovatno da hoće. Pazi, sigurno će doći na vreme da isprati utakmicu, pa da onda da dođe na taj jedan meet and greet i da se onda spremi za nastup. Koliko ja znam, mislim da bi koncert trebao da počne negde posle 20 časova, mislim njegov deo. Sudeći po onome kako je koncert izgledao u Zagrebu i kako je interesovanje bilo tamo pre 7 dana, mislim da će Beograd zaista opravdati velika očekivanja i da će se fanovi pokazati u punom sjaju i punom svetlu kao zaslužni da ga ugostimo sutra prvi put u Srbiji. Dobro, dakle, dešavanje ovde već maltene počinje, trajeće do 8. Da, trajeće do 20 časova. Da, moram da pomenem naše drage prijatelje iz Homemade-a koji su obezbedili i sladolede. Trenutno sladoledi su inače u bojama albuma Eda Sheerana. Dakle, imamo neke vanile, imamo neke limun ukuse. Tako da dođite, pridružite nas, tek smo počeli, imate fore 2 sata da budete deo ove manifestacije u susret sutrašnjem koncertu. Ovde na Terazijama 35, ja ću pokušati bar na kratko da pitam nekoga od, kako bi moja generacija rekla, obožavalaca, a vaše generacije fanova. Evo, pitaću možda vas, jeste li vi, a ovde je kolega, on radi svoj posao, pitaću nekoga od ovih devojaka, jeste spremni malo da govorite, da vas pitam samo, jeste li vi fan Eda Sheerana? Zašto ste stidljive?
pa da li je moguće, Uroše, da niko ne želi da govori? Jeste vi možda obožavalac Ed Sheerana? Jesam. Došli ste ovde malo da se družite, šta očekujete? Ništa, došli smo da vidimo šta ima. A dobro, čuli ste, bit će neki kviz, možda neka nagradica? Da, videle smo, ali nismo sigurni da ćemo ostati, tako da... A koncert sutra? Da, idemo, naravno. Šta očekujete? Da upoznamo Eda Sheerana. I pretpostavljam dobru zabavu. Naravno. Hvala. Ukratko, zaista, gužva je, pa sad ja da ovde ne gnjavim ljude koji su se već okupili u Maxom Storu, jesam dobro rekao, Uroše, pomagaj. Maskom Storu. Maskom. Sve su makse pale. Nije, neko kaže da se valjda obrnuto. Maske. Malo me ova gužva prosto sludila. Ja ću ploču za sada da koristim u ovakvoj funkciji, da se malo ohladim, a da i nekoga ovde slučajno ne zakačim, a i ja da se ne iskrivim. Ovo je, dakle, Maskom Store, Terazije 35, druženje sa fanovima Eda Sheerana do 8. Pozvani ste, vaši ljudi. E, mi nećemo to, Veljko, mi ćemo sutra na koncert. Hvala puno, Veljko. Gledali ste Dan uživo. Sve naše sadržaje možete da pratite na našem sajtu, možete da idete na društvene mreže. Želim vam prijatan dan.